Srdačan pozdrav svima koji nas pratite širom sveta. Ovo je Srbija na vezi. Moje ime je Tanja Adamović. Da se život polako vraća u normalne tokove, potvrdit će i priča kojom počinjemo emisiju. Godinu dana nakon velike izložbe povodom proslave četvrt veka postojanja, članovi Udruženja likovnih umetnika Uroš Predić iz Švajcarske održali su jesenju skupštinu. Sa kakvim planovima nastavljaju rad, saznajemo u minutima koji slede. Udruženje Uroš Predić ozvaničilo je i svoj novi logotip koji je za njih osmislio grafički dizajner Marko Stamatović. Pored toga, uprkos neobičnom vremenskom periodu, udruženju se pridružilo i petoro novih članova. Sada broji 20 umetnika koji praktikuju različite tehnike i zastupaju raznovrsne stilove i teme u svojim delima. Na aktuelnoj Instagram stranici, koja je formirana tokom izolacije, a sa ciljem da se održi kontakt sa publikom, umetnici se predstavljaju modernim kolažima, naivnim slikarstvom, akrilom. Pokrenut je i pilot projekat Uroš u školskoj klupi, koji će deci u srpskim školama u Švajcarskoj približiti istoriju srpske umetnosti, srpsku savremenu umetnost, ali i fond reči iz oblasti likovne umetnosti. Predsednik udruženja Uroš Predić, Dejan Milić, najavio je izložbe u kući Đure Jakšića u Beogradu, kao i saradnju sa Maticom iseljenika i Srba u regionu. A tokom leta u Sjedinjenim državama otkazan je veliki broj događaja zbog koronavirusa. U srpskoj zajednici u Čikagu već polako se menjaju okolnosti, pa se tako ove jeseni obeležavaju i slave. Svečano je bilo nedavno i u crkvi Svetog Jovana Krstitelja u naselju Belvud. Izveštava Aleksandar Žigić. Obeležavanje slave, usekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja u čikaškom naselju Belvud pokazalo je da se ovdašnja srpska zajednica uželjala ovakve skupova posle višemesečne pauze zbog koronavirusa. Služili su igume manastira Novogračanica, otac Serafim Baltić i ovdašnji paroh, otac Savo Bosanac, koji je pozdravio sve prisutne. Slavite Svetog Jovana, našu slavu crkve koja nas je čuvala 60 godina. Daj Bože i ovim vremenima koja su dosta čudna i teška, da se okupljamo oko naših svetinja. Svi kažu da je ova crkva njima dosta pružila kad su stigli u Ameriku i tek je trebalo da se snađu, pa zato danas žele da uzvrate svojim donacijama. Pa hvala Bog, utisak je dobar, narod se skuplja i okuplja oko crkve, evo skupili smo se kao i ranije, možda malo smo bilo oprezni. Želim svima da poželim srećnu slavu i dobro došli, hvala i vama što nas obiđete i prošle se godine bili, otcu Serafimu i svima. Ja sam ovdje u ovoj crkvi više od 22 godine u stvari, kad smo došli u tom talasu posle Dejtona iz Bosne i Hercegovine, bivše u stvari tadašnje. Došli smo u crkvu, ovi ljudi koji smo zatekli, to je bila taka ta toplina i dobrodošlica da smo mi to na neki način osjetili i ostali smo ovdje. Mi mlađi, ako mi možemo da kažemo mlađi, ta mlađa generacija koja je došla u to vrijeme, nastojimo da ovu našu crkvu održimo. Pa ove godine je malo drugačije zbog okolnosti, ali bit će sve u redu. Ovdje u crkvi Sveti Jovan Krstitelj kažu da u ovom delu Čikaga okoline sada nema restrikcija što tiče broja ljudi koji mogu prisustvovati liturgijama i očekuju dolazak većeg broja ljudi na službe. Specijalno za RTS i čikaškog naselja Belvud, Aleksandar Žigić. A prema brojnim istraživanjima, između 60 i 70% mladih želi da napusti Srbiju i ode u inostranstvo u potrazi za poslom i boljim životom. Ovo nisu jedini razlozi i ne znači da će zaista svi i otići, ali bi to svakako trebalo da bude jedna od najvažnijih tema Republike Srbije. A koliko ljudi iz dijaspore želi da se vrati u Srbiju, kojih su godina i obrazovnih profila? Neka su od pitanja za goste emisije Ivana Brkljača, direktora programa za cirkularne migracije Tačka povratka. Ivane, dobrodošli, hvala vam lepo što ste goste emisije Srbije na vezi. Dobrodošli, bolje vas našao. Hajde da pre svega za naše gledalce koji možda nisu čuli za Tačku povratka, da kažemo kada i sa kakvim ciljevima je pokrenut. Tačka povratka je praktično pokrenuta početkom ove godine, zapravo krajem prošle na konferenciji Talenti na okupu 2.0, koja se održala 27. decembra u Narodnom pozorištu i gde smo mi okupili talente iz dijaspore i talente iz našeg društva. Tu smo najavili naš rad i naravno dosta planova je poremećeno u skladu sa ovom godinom.
ali osnovan, znači, krajem prošle godine, sa idejom da se na novi način komunicira sa dijasporom, sa fokusom na naše obrazovane ljude, na našu neku novu dijasporu koja nije možda u tradicionalnim centrima, tako da tada smo počeli i najavili neke planove i sada, nakon nekoliko meseci, kada su stvari bili u nekoj pauzi, da smo se bavili nekim drugim stvarima koje se mogu vidjeti na našem sajtu, sada se bavimo onim nekim redovnim stvarima, to je kao prvo mapiranje dijaspore, da uopšte razumemo gde se nalazi sada naša dijaspora. Da, o tome ćemo da razgovarati, ali ono što sam ja rekla u najavi na vama je da to i potvrdite, da istraživanja pokazuju da zaista veliki broj mladih ljudi želi da ode iz Srbije iz raznih razloga. Da li u ovom trenutku imamo predstavu o tome koliko njih želi da se vrati? Iz kojih zemalja i šta su im prepreke u tome da se ta želja i ostvari i da se oni kući vrate? Jeste, taj broj je zaista velik, ljudi koji žele da odu, i znamo i cifre ljudi koji napuste zemlju svake godine, međutim postoje i cifre o kojima se možda malo manje pričali, neki 15.000 ljudi se svake godine i vrati, svako iz svojih nekih razloga. Ono što mi sada pokušavamo da shvatimo je koji su to razlozi i koje su to prepreke. Mi sada po nekim pojedinačnim primjerima znamo šta su, da kažemo, najveće prepreke, a to je dolazak do nekog posla i nekog karijernog nastavka, njihove karijere koje bi ovde mogli da pronađu. To je ono što je, recimo, prva prepreka svakome koje je otišao preko u nekom trenutku. Neki ljudi koji su duže napolju možda nemaju baš najbolje razumevanje sistema, pa se tu trudimo da im pomognemo, približimo neke stvari, ali to vidimo u ovom trenutku kao neke prepreke. Ali da bismo napravili programe na kojima radimo, jako je bitno da u stvari konsultujemo dijasporu upravo da bismo imali bolje razumevanje gde se nalaze, koliko su nivoa obrazovanja, koliko dece imaju, šta su im planovi, da li su dugoročni planovi da ostanu u inostranstvu, da li su im planovi da se vrate, i onda mi nekako na osnovu toga možemo dalje da kreiramo neki program. I upravo iz te potrebe da se što bolje ti planovi organizuju, pokrenuto je mapiranje dijaspore. Šta ono podrazumeva i da li ono obuhvata samo određene ciljne grupe, na primjer mlade ljude određenih obrazovnih profila, ili dijaspora kao takva u celom svetu i svih nivoa? Mi želimo da dobijemo jedan reprezentativan uzorak celokupne dijaspore. Da možemo, naravno, nije realno da mapiramo svakog našeg čoveka koji je prva ili druga ili treća generacija ili je skoro emigrirao, ali ideja nam je da probamo da imamo neko razumevanje u kojim tom odnosima govorimo i da vidimo kako se to poredi sa nekim informacijama koje imamo već, koje su ranije istraživanja kojima su rađene pre nekoliko godina. Ono što je bitno napomenuti je da ukoliko ovo sve prođe, pošto će istraživanje trajati do kraja godine, a vrlo moguće i duže, da će ovo biti u principu po obimu jedno najveće, ako najveće istraživanje zadnjih 30 godina kada je u pitanju naša dijaspora. Tu imamo jako veliku pomoć naših partnera iz Vesmitarske fondacije za demokratiju i UNDP-a koji nam pomažu u ovom procesu da jednostavno okupimo širu neku koaliciju oko toga da bi dobili više informacija. Celokupna ideja oko tačke povratka zapravo je i došla iz dijaspore na toj konferenciji Talenti na okupu, ali godinu dana ranije koju sam pominjao, gde su sadašnji osnivači tačke povratka napomenuli predstavnicima vlasti da je potrebno da postoji jedna organizacija koja na drugačiji način komunicira. Tako da su Srpski City Club, Naučno-tehnološki park i Serbian Entrepreneurs iz San Francisco bili neki prvi, da kažemo, tvorci ove ideje koja se kasnije razvila u ovo što je tačka povratka sada. Tako da je i sama ideja da se bolje razume dijaspora došla iz dijaspore, a sada mi smo nekako otvoreni, pozivamo sve da ispune i to neko mapiranje, istraživanje, da daju neke informacije oko toga gde se nalaze, šta rade, koji su im planovi, upravo zato da bismo mi mogli kasnije da kreiramo bolje programe upravo za te ljude. Eto, to je neka osnovna ideja. Ako je činjenica da najveći broj mladih ljudi pre svega odlazi u Nemačku, u Austriju, da li su to zemlje iz kojih oni žele da se vrate? Kakvi su vaši kontakti ili vam se javljaju iz drugih zemalja? Imamo puno, zaista, kada se pogleda statistika, te zemlje koje ste pomenuli su najzastupljenije. Međutim, veliki broj ljudi se nama javlja iz Amerike, Severne Amerike, to znači Sjedinjenih Američkih Država i Kanade, i dobar deo je iz Velike Britanije. U principu, to su neke zemlje koje su sada nama u fokusu, upravo zbog toga što se odatle dolaze informacije, ali verujem u to da postoje, da kažem, i to znamo za neke primere
i u nekim novim zemljama migracije kao što je Kina, da i tu postoje neki pokreti, da su tu jednostavno ljudi ujedinjuju. Tako da imamo i neke nove centre gde se naša dijaspora nalazi i jednako želju da i sa tim ljudima komuniciramo. I neće vam biti ni malo lako da sve te informacije na kraju umrežite. Rekli ste da do kraja godine bi trebalo najranije da bude gotovo ovo istraživanje, ali da li će ono biti ubrzo zatim i dostupno javnosti? Da li imate strategiju i oko toga? Mi planiramo da Talenti na okupu, koja je već bila konferencija, dva puta organizujemo, preselimo na nešto što bi se zvati Talenti na vezi. Zbog situacije sa koronom ne možemo da u Narodnom pozorištu ponovo skupimo 500 ljudi kao što smo to radili prošle godine, nego ovaj put ćemo to raditi digitalnim putem i upravo za tu konferenciju planiramo da najavimo, da objavimo rezultate tog istraživanja, ali onda želimo i da ga nastavimo, da bi to bila jedna baza koja se konstantno puni i da na živo možemo da pratimo promene. Znači jednostavno nešto što bi u kontinuitetu trebalo da traje. Tako da što se tiče javno dostupnih podataka, očekujemo da to već bude u decembru ove godine i pored toga postoje još neke stvari na kojima trenutno radimo, o kojima možemo da porazgovaramo, koji su takođe spremljeni za tu konferenciju, će biti spremljeni. Ako mislimo na isto, onda je važno da kažemo da ste prilagođavajući se novonastalim okolnostima pokrenuli kampanju Radi od kuće, Radi iz Srbije. Kakav je odziv i kako izgleda ta kampanja? Cela ideja je u stvari, pošto mnogi kompanije na zapadnom tržištu, znači govorimo o zapadnoj Evropi, mada i na globalnom nivou, su omogućile svojim ljudima, zaposlenima da rade od kuće. Mi smo se na osnovu toga pokušali da se okrenemo, kažemo, ok, zašto ne bismo onda omogućili tim ljudima i dali sve informacije na jednom mestu, kako bi to izgledalo u tom nekom doglednom periodu kada mogu da rade od kuće, znači, da li onda mogu da rade i Srbije. Da ona, jednostavno, posadimo to seme razmišljenja da je i Srbija kao destinacija može da bude neko možda privremeno, možda dugoročno rešenje odakle bi moglo da se radi za te velike internacionalne kompanije. Mnoge kompanije poput Google-a, Twittera su dale svojim zaposlenima neki rok do kada će sigurno biti van kancelarije, a neke su, kažem, da će na neodređeno moći da rade van kancelarije, tako da je to velika prilika da onda kontaktiramo naše ljude koji su u tim kompanijama zaposleni, da ih probamo da ih motivišemo da razmišljaju o potencijalnom povratku, da li na godinu dana, da li na manje ili na duže. Da, nadamo se da će odziv biti veliki i ono o čemu smo vi i ja pričali kada smo se dogovarali za ovaj razgovor jeste i onaj skup ljudi koji je tokom uvođenja vanrednog stanja, a njih nije malo, dakle više od 350.000 koji su došli iz dijaspore iz raznih krajeva sveta u Srbiju, hteli ne hteli. Da li će oni biti u vašem fokusu posebno? Upravo radimo još jedno istraživanje, to je upravo na tragu toga što sam govorio da smo još neke stvari pripremili, jeste da radimo mapiranje povratnika tokom COVID-19 krize. To radimo opet sa našim partnerima i to je u principu upravo ideja da te ljude koji su se u tom trenutku vratili, a to zahvaljujući danas tehnologijama i jednostavno praćenju koje nam, na primjer, Facebook ili druge društvene mreže pružaju, možemo tim ljudima da plasiramo informacijama ukoliko žele da ispune, da nam kaže koji su im planovi, da li planiraju da reimigriraju, da li planiraju da ostane. Šta bi to bio ključan neki faktor koji bi ih motivisao da promene svoju odluku, da recimo ukoliko su planirali da emigriraju, možda ostanu. I da onda u odnosu na te informacije koje skupimo na jednom mestu, možemo donosiocima odluka i ljudima iz izvršne vlasti da kažemo, evo, ovo je rekla naša povratnička dijaspora tokom COVID-19 krize i to su sada informacije uz koje vi možete da donesete praktično informisane odluke oko toga kako te ljude potencijalno zadržati, kako im pružiti priliku u Srbiji. Znam pouzdano da imate još mnogo planova i ideja i ovo je otvoreni poziv da se uskoro sretnemo ponovo. Mnogo vam hvala što ste bili gost emisije Srbije na vezi. Hvala vama. A u centru Beograda već decenijama se proizvode parfemi prema individualnim željama kupaca. Priča koja sledi govori o parfemdžijama koji se ovim poslom bave decenijama.
Čulo mirisa je nepravedno zapostavljeno, jer od njega u velikoj meri zavisi naš svesni i podsvesni nivo funkcionisanja. Od čula mirisa zavisi kako nas drugi doživljavaju i kako mi doživljavamo druge. Zavisi kome ćemo prići, šta ćemo jesti i šta ćemo piti. Zato je naš sagovornik profesionalni parfemdžija iz porodice parfemdžija koja sada odgaja petu generaciju. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. U ovoj našoj novoj normalnosti gde moramo da nosimo maske, mi možemo neometano da uživamo u mirisima, iako nam je komunikacija donekle otežana. Samo u mušteriju da se malo povuče pa da skine masku da pomiriša. Šta ćete, navikavamo se. A i leto je vreme kad se iz nekog razloga njuh malo izoštri, čini mi se, ili jeste tako? Toplije, otvore se pore. Ima to veze fiziološki, otvore se pore pa se samim tim i ti receptori lakše izlože mirisima, drugo sve otparava više nekako da kažem, ta lepeza mirisa je bogatija. Ja mnogo volim slatkaste mirise, ne znam je li to ide sa letnjim vremenom. Da vam kažem, nekada su postojali kanoni, oni i dalje postoje, međutim, kako vreme prolazi, kanoni se ruše. Nekada ste mogli da dođete u parfumeriju i da tražite miris za elegantno odeven izlazak u zimskom periodu, na primjer, i da dobijete jednu preporuku da je taj miris prikladan za to ili za sportski dan. Recimo, idete na golf i treba vam miris za prepodne. Šalim se, naravno, a u stvari ne, zato što stvarno 50-ih, 60-ih godina kada se ta parfemska industrija razvila, postojali su ti kanoni dosta strožiji nego danas. Danas se to sve izmešalo. Ima mnogo unisex mirisa, ima mnogo mirisa koji su vrlo karakteristično snažni, a nose se i preko dana. Ali mi sugerišemo da ako je vama prijatno, nema pravila. Nekog razloga volim da mirišem na kolače, čokoladu, na nešto što je jestivo. Da li biste vi mene podržali u tome? Apsolutno da bih vas podržao. Evo, to mi sada daje nastavak priče. Koliko god se mi dvojmili da li miris stavljamo zbog drugih ili zbog sebe, ja ću uvijek biti po tom pitanju egoističan i reći da ipak najviše treba da uživamo mi kad nanesemo taj miris, da mirišemo lepo sebe. Ako smo mi zadovoljni, ako smo mi srećni, to onda će i okolina da nas percipira tako. Tako da, ako vi volite kolači i sebe da mirišete na kolaču, zašto da ne? Dobro, vaš posao deluje kao nešto u čemu zaista može da se uživa, da se iskreno uživa. Da ne oterećuje i da bude kreativan i čak, eto, kad proizvedete nešto opojno, da stvarno budete ispunjeni time. Ima jedna vrlo nejasna stvar kod ovog posla, a to je da ono što vama bude simpatično, to ne mora biti drugoj osobi simpatično. I u suštini ovo jeste jedan veoma fragilan, taktilan posao gde vi morate da angažujete stalno neku vrstu saradnika, nesvesnog, prijatelje, stalne mušterije, evo probajte nešto novo i tako dalje i tako dalje. I onda praktično analizirate kako ljudi reaguju, drugo nije svaka koža ista. Mi prvo po kući to probamo jednim drugima, testiramo, znači, pišemo pod brojevima, da ne bi znali šta je i tako. Pa ne, to je prosto tako, jel? Kako ćete da... Mislim, kao i u kuvanju, vrlo je slično sa kuhinjom. Sigurna sam da nikada do sada neverne bebe nisu napravile pauzu od 6 meseci, ali znam da su je iskoristili kreativno. Milan Đurđević je naš gost, dobrodošao, mnogo mi je drago što si gost emisije Srbije na vezi. Da li sam u pravu za 27 godina, pamtiš li pauzu od 6 meseci? Nikad, pa ja ne pamtim u životu toliko pauzu, u bilo kom segmentu, ono. Ali, makoliko da je to, ono, bilo drastično, mislim da smo imali vremena da malo posložimo ideje i misli i bar u onom prvom trenutku da se suočimo sa nekim stvarima koje zbog brzine vremena nismo mogli uopšte da precipiramo. Tako da kompletno naša ideja
se svela, kad je sve to već zaživjelo na ovom nivou planetarno, se svela na to da pokušamo da izvučemo neke benefite iz svega toga, što znači da se saberemo, radimo muziku, napravimo novi koncept nastupa, da promenimo sve te neke stvari koje smo možda ovaj godinama radili onako nesvesno, koje su već ulazili u rutinu. Tako da svako ko na neki, ima želju i potrebu, može na neki kreativan način da izvuče pouke iz svega ovoga. Tako da mislim da mi smo uradili jedan spot i pesmu i završavamo album i završavamo film o bendu, tako da ja lično mislim da kompletna ova pauza će nama doći kao jedan trenutak u vremenu koji nam je možda bio i potreban. Da, malo je potrajao, moglo je kraće, ali... Potrajao je previše zbog živih koncerta, to je bio problem. Tako je, i zbog svakodnevnog života, hajde da se ne varamo, ljudi smo svi, osetili smo na sobstvenoj koži kako svakodnevni život ume da bude surov. Da li je nastup na Adi pre desetak dana bio prvi posle ove pauze? Pa prvi, to je Beer Fest koji je improvizovani Beer Fest koji je održan, ali eto, čisto nešto se desilo... I mogu da kažem da smo se stvarno želeli svega. I moram da te pitam, izvini, kakav je osjećaj, a evo zbog čega. Boris iz grupe Ničim izazvan, a oni su takođe učestvovali ove godine na Adi, rekao je da je pred izlazak na binu imao tremu i čak neki osjećaj kao da nikada do tada nije izašao pred publiku. Dakle, osetio je na trenutak. Pa dobro, on je mlad. Ali, da li ste vi imali možda neku laku tremu? Ne, mi smo imali samo neku vrstu uzbuđenja tog koncerta koji nismo svirali 6-7 meseci, jer Neverna Beba imaju 2300 koncerata, mislim, to je takva jedna kilometraža. Toliko svega, toliko muzike, toliko ljudi ispred nas. I jednostavno ova kompletna pauza je bila fenomenološki čudna, jer mi jednostavno nismo navikli ono da jul, avgust sedimo u kući, mislim, mi smo stalno bili na putu, mi smo stalno delili neku drugačiju vrstu energije, tako da smo sad pre svega morali malo privatno da se nekako dovedemo u to neko stanje da shvatimo šta se događa, ali sam izlazak na koncert je za nas jedan trenutak koji je naš. Mi smo ljudi koji su tu zbog talenta i jednostavno nama muzika predstavlja simbiozu svega važnog i potrebnog u životu, tako da izlazak na binu kao i ulazak u studio, to su dve stvari za muzičara koje su potpuno posebne i jednostavno trenutak kad smo mi izašli na binu sad pre 7 dana je za nas bio fantastičan, jer smo se vratili u neko prirodno stanje. Da, ali ipak kalendar vaših nastupa do pre svega ovoga je bio popunjen, pretpostavljam, i po marginama. E sada je ovo neka nova realnost. Kako to sad izgleda? Da li planirate? Nema dugoročnih planova, ali da li postoji nešto što je već ugovoren nastup za nedelju, 10 dana? Kako to sada izgleda? Nema ništa. Ja mislim da ono što postoji, to jeste psihoza od ovog drugog talasa. I da jednostavno ljudi ne smiju da preuzmu odgovornost, sve se manifestacije otkazuju. U principu, ovo što se desilo se malo nešto u septembru, kad smo mogli da dišemo i kad smo negde stavili glavu iznad vode. Međutim, mislim da sledeći period će takođe biti vrlo turbulentan. Egzistencijalno za muzičara je vrlo, vrlo problematičan, vrlo komplikovan. Pokušat ćemo da nađemo neko rešenje da nam ili Ministarstvo kulture ili neko pomogne. Mislim, ne nama kao bendu, nego svim umetnicima. Govorimo o umetnicima koji su najviše ugroženi svim ovim stvarima. Jer, kako da vam kažem, suština je da svi ti ljudi imaju porodice, idu u prodavnicu, da su deca krenula u školu, a 7 meseci bez prihoda. Mi živimo se, a plaćamo svi poreze u principu i svi smo u tom nekom sistemu, ali nećemo kukavo, mi jednostavno nismo ljudi koji se time bave iz prostog razloga što mislim da iskušenje i postoje da ljudi izlaze jače iz njih. Tako je. I to jeste poenta, ja to stalno kažem nekim svojim prijateljima koji mi zove šta ćemo da radimo, pa pokušaj nešto da pronađeš, mi smo napravili recimo u julu potpuno zamenu teza, ja sam rekao ljudima ajde da mi budemo kreatori ove pauze, kažemo da hoćemo sad godinu dana da ne sviramo i da napravimo nešto potpuno drugačije kad izađemo na binu sledeći put, da to bude potpuno neki spektakl koji je neverovatan i eksperimentalni za nas, a kamoli za publiku. Verujem da ćete to učiniti sa albumom koji je pri kraju, on je osmi studijski, uradili ste i spot za pesmu
vodi me odavde i rekla sam ti malo pre, spot je vrlo ličan i dirljiv, barem je moj utisak takav. Pa jeste, ovo je najličniji spot, ovde su naše porodice, ovde smo se snimili svi sami kući, pošto nismo mogli zajedno to da napravimo, i onda smo poslali te neke selfie snimke i ti, Ana, je fantastično to montirala i napravila ovaj spot, koji mislim da će biti fantastičan prikaz jednog trenutka u vremenu koji je bio potpuno dramatičan i nevjerovatan. Tako da vodi me odavde će uvek da asocira 2020. godinu na koronu, na trenutak kad smo se mi suočili sami sa sobom i kad smo pokušali pronađemo neka rešenja u celom tom sistemu, i lično mislim da vodim odavde jeste jedna pesma koja je onako himnična i koja ima vrlo jaku poruku, jasnu poruku, i to će biti poruka našeg novog albuma. Generalno, Put ka slobodi, to je suštinska poruka i suštinska ideja kojom se sad bavimo. Nema života bez slobode, ali neverne bebe su nekako, imam utisak, navikle da rade i da su najkreativnije, ako tako mogu da kažem, u vanrednim okolnostima. Ako se ne varam, treći album ste vi objavili 99. Tačno, za vreme bombardovanja urađeno, ali mala digresija, mislim da su kod nas vanredne okolnosti već 30 godina, tako da mi u vanrednim okolnostima svi radimo. I ako ćemo pošteno, izvini što te prekidam, 93. su neverne bebe počele da rade. Tako je, kad su bili ratovi u regionu, mi smo tad napisali Veliki je Bog i 1000 godina. I 99. sam napisao album Još do treće, gde su ljubav, gotovo beznađe, lica, Balkan. To su sve jake pesme koje imaju nevjerovatan odnos prema tom trenutku u kom smo mi bili u nekoj vrsti beznađa. Tako da jedna pandemija, manje, više. Ali nikad nije bilo ovako. Mi smo i te 99. svirali. Mi smo svirali, a evo sad se događa planetarno da je sve stalo. Mislim, sve to bilo jasno kad su olimpijadu otkazali, mislim, to se nikad nije desilo u istoriji. Tad smo trebali da shvatimo da je ovo mnogo ozbiljniji u principu proces, da li je dirigovan, da li nije, teorija zavere, uopšte me to ne interesuje. Ali, sa druge strane, mislim da svi mi moramo da pronađemo rešenje kako u ovim okolnostima živimo, jer ovo možda potrebe godinu, 3-5, a može se završi, ako da Bog, da se završi do nove godine, kao što svi optimistično vjerujemo. Samo je pitanje do koje... Važno je da mi radimo svoj posao najbolji mogući način, da jednostavno, ako ne možemo da sviramo, ba ćemo ljudima pustiti neke nove pespe, dodirnut ćemo im dušu, opet ćemo emotivno nekako da se... Povežete sa njima, naravno, to su važne stvari, da. Da, to će obradovati svakako i publiku koja nas gleda širom sveta, jer vas ljudi iz dijaspore jako vole, i pitanje je kada će se pružiti prilika da ponovo stignete do njih, ali verujem da se prisetiš nekih neobičnih koncerata i destinacija koje ste posetili i svirali. Svirali smo Sardiniju, Kaladivolpi, svirali smo Kitzbühel, svirali smo Gstaad, svirali smo Cirihu divne koncerte, svirali smo Beč, svirali smo Pariz, svirali smo, mislim, prošli smo nevjerovatne neke destinacije u životu, Budimpeštu, i mogu da zahvalim stvarno muzici što smo i proputovali i upoznali neke divne ljude i proveli neke divne trenutke, proslavili neke divne događaje na potpuno nevjerovatnim destinacijama. Tako da, ja lično mislim, kad se mi okrenimo iza sebe, kad pogledamo sve šta smo napravili, preko 200 humanitarnih koncerta, prošli ceo svet, ostavili 7 albuma iza sebe, sad će 8, 2200 koncerta, 5000 biseva, mogu da kažem sam stvarno negde zadovoljan čovjek. Tako je. I dok čekamo novi album, dok čekamo da se granice otvore i slobodno se krene put naših ljudi širom sveta, mi gledamo i slušamo Vodi me odavde. Mnogo ti hvala što si bio gost Srbije na vezi. Yes.
divna pesma Vodi me odavde. Ovo je kraj. Pratite nas i na društvenim mrežama, YouTube kanalu i RTS Planeti. Do sledećeg susreta. Ja vas pozdravljam gde god da ste.